Kad mogu profesori, možemo i mi, uzvikivali su kruševački srednjoškolci tokom protesta zahtevajući da čas traje 30 minuta. Bunt su inicirali učenici građevinske i ekonomske škole, nezadovoljni odlukom sindikata prosvete o prekidu štrajka i najavom nadoknade izgubljenih časova. Nismo ništa učili kad smo imali ove časove po pola sata, ništa nismo naučili. Sada odmah dolaze po 45, hoće da nas pitaju nešto, ništa nismo naučili. A treba da maturiramo sad ove godine, treba upisujemo fakultet. Profesori su vrlo neozbiljni što se tiče toga, što se tiče svega ovog u vezi štrajka i to. Jer oni ne znaju sami šta hoće, razumete? Zato što štrajkuju, prvo neće da idu u školu, pa po pola sata, pa onda posle vraćaju kad vidi da ništa, to se tako ne radi, ili do kraja idete, ili uopšte ne započinjete. Mnogi profesori su to i očekivali, jer su oni uzor svojim učenicima. 2 meseca je predugo trajao ovaj naš štrajk prosvetnih radnika i epilog je, evo vidite sami, kakav. Kruševački srednjoškolci smatraju da se gradivo u ovoj školskoj godini teško može nadoknaditi.